Američke baze u Evropi podigle su borbenu gotovost. Ovu odluku doneli su nakon saznanja da se u narednim nedeljama mogu desiti neki teroristički napadi. Danas o ovoj temi razgovaram sa Ivanom Miletićem, stručnjakom za odbranu i bezbednost. Dobro mi došli. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Drago mi da ste ovde, veoma je važna tema. Mi smo u Beogradu imali ispred izraelske ambasade jednu vrstu terorističkog napada. Međutim, ovde se verovatno radi o mogućim napadima neke veće kategorije. Kakva je pretnja? Ovo je, čini mi se, 10 godina nije bila podignuta ovakva borbena gotovost. Tu ste u pravu. Ono što je interesantno u celoj toj priči je da smo pre jedno skoro mesec dana imali da kažemo, upozorenje samog State Departmenta o mogućnosti određenih napada globalno na američke ciljeve, da bi u poslednjih nedelju dve imali upravo to podizanje borbene gotovosti specifično u Evropi svih američkih vojnih baza, jer se u suštini od cele te neke globalnog alarma definisalo da u Evropi postoji mogućnost. To ste sad rekli tako da mogu da pomislim da je izraelska ambasada američka baza. Pa, na neki način. Dobri su oni saveznici, recimo, da. Ove, ali zaista, izraelske službe uvek obraćaju pažnju kada Amerikanci tako nešto objavljuju, dolazi do razmene informacija i u neku ruku i oni sebe postavljaju isto na povišenu, da kažemo, stepen bezbednosti u tom slučaju bi bilo. Što se može videti, recimo, ako gostujete po medijima i ako je posle vas gost izraelski ambasador, vidjet ćete da su vrlo neuobičajene službe obezbeđenja, čak veće i od nekih naših državnih službe. Šta one podrazumevaju? One podrazumevaju veliki broj agenata koji su prisutni, da vi kao prethodni gost morate da izađete, da niko drugi ne može da uđe u prostoriju, da ni ambasador nije tu prisutan, nego sedi u nekoj VIP prostoriji i onda vidite dosta vozila sa obezbeđenjem i shvatite da je to zbog ambasadora. Tako da i tu može da se primeti, jer gostujući u medijima, imao sam priliku u ranijem periodu da gostujem kada je tu negde izraelski ambasador i sada i mogu da primetim da je drastično povećena borbena gotovost, tako da ste, ajde da kažem, u neku ruku ste u pravu sa tom vašom ne primetbom, nego da ste dobro primetili. To je zapažanje. Tako da, generalno, to je ono što se dešava momentalno. Sve te vojne baze američke su podigle na taj nivo C, što bi se reklo, što je skoro najviše. Sledeći nivo je D. Drugi najviši nivo. Jeste, razlika je u tome da kada se uspostavi taj nivo C, to je otprilike, znate da je neka region, neka teritorija, u ovom slučaju evropski kontinent, a kada znate tačno koja je vojna baza u pitanju, onda ta vojna baza podigne na nivo D. Nećete podizati sve. Zato što taj nivo podrazumeva već da se podeli oružje, municija među onima koji se bave obezbeđenjem, što najčešće vojna policija ili službe obezbeđenja u samoj vojnoj bazi. I uspostavlja se taj neki borbeni raspored u slučaju da dođe do samog napada, kako će ko da reaguje, ko su prvi, kako oni to zovu, oni koji prvi odgovaraju na sam napad, koji je protokol sa lokalnim policijskim vlastima i ostalo. Tako da je to nešto što se momentalno dešava. Koincidencija je da kad je to, ja mislim, u petak je objavljeno, kod nas se u subotu već desio taj incident, ali nam to govori koliko ta neka šira mreža teroristička koja postoji na teritoriji Evrope je umrežena i razgranata i da oni mogu da aktiviraju operativce i ako planiraju recimo napad u Belgiji, oni mogu da aktiviraju operativce na Balkanu, jer je ta, najčešće se radi o organizaciji Islamske države koja možda nema veliku prisutnost, što bi se reklo, ali je dobro organizovana i to je ono što može da se vidi u samom Afganistanu, gde postoji ta Islamska država, Khorasan ili kako se već zovu, koja je mnogo manja po broju boraca od samih Talibana, ali je mnogo efikasnija u izvršenju operacija, pa čak i izvan teritorije Afganistana, što smo mogli da vidimo što u Rusiji, što u Iranu. Tako da, nažalost, oni su takva vrsta organizacije da ima mogućnost da operativno funkcionišu na različitim geografskim teritorijama, ne koriste uobičajene sisteme komunikacije i mogu da aktiviraju svoje mreže bez obzira na geografsku distancu. Zanimljivo. Kakve su sada pretnje u pitanju? Nemamo javno neke iznete podatke o tome gde se mogu dogoditi i očekivati teroristički napadi, ali svakako se govori da su to mesta gde se trenutno dešavaju veliki sportski događaji, odnosno dešavaće se.
Pa generalno pokazalo se, kažemo istorijski, da takve organizacije biraju ciljeve koji su visokog profila ili skupove visokog profila, jer cela njihova ideja nije baš toliko da nanesu veliki udarac, koliko da podignu svoj profil, znači da se zna za njih. Dakle, da uplaše široke mase. Da uplaše široke mase, ali i da odrade svoj deo marketinga da bi mogli da mobilišu dodatne borce za svoju stvar. Tako da, vrlo često, ako se radi o malim organizacijama, one biraju baš tako neke ciljeve. A mnogo, pazite, za svaku službu je noćna mora. Ako vi imate ogroman broj turista, olimpijske igre, sportiste, svi znamo što je bilo u Minhenu 70. godina, mnogo ste više, se kaže, rastrzani sa sistemom bezbednosti nego kada je uobičajeno stanje, kad nema toliko turista, kad nema toliko ljudi koji dolaze, onda je imaju, se kaže, mnogo manju dimnu zavesu ili ljudsku zavesu u suštini te organizacije koje koriste da bi mogle da pomeraju svoje operativce, jer njima samo treba jednom da uspeju, a službe bezbednosti moraju svaki put da budu uspešne, da ih zaustave. Šta znači da uspeju? Pa da naprave određeni incident. Sad oni mogu recimo da isplaniraju mnogo veći incident, ali kod nas je to komplikovano, to treba dobro obratiti pažnju šta se u stvari desilo, koja je povezanost tih ljudi sa drugim ljudima, dobro uraditi tu digitalnu forenziku, kako se to zove, sa njihovim mobilnim telefonima, da bi se jasno razumelo gde su bili, koje su se kretali, koji su telefoni bili u njihovom okruženju, na kojim mrežama su bili zakačeni i koji su to pojedinci bili tu, da bi se dobro ta jedna analitika odradila, da se razume da li je ovo bio samo neki ishitreni potez nekoliko ljudi ili se radi o smišljenom napadu da bi se poslala poruka ili se radi o odvlačenju pažnje službi bezbednosti da se kaže aha, možda je Balkan mesto gde će se desiti napad, a ne Pariz. Znači sve je to moguće, jer ono što je problem sa tim terorističkim organizacijama je da one razmišljaju na vojnički način. Dobar deo njihovih izvršilaca pa i samih organizatora su ljudi sa vrlo jasnim vojnom obukom, se kaže, iskustvom, bili su na ratištima i oni razmišljaju vojnički. Tako da ne radi se o nekoj grupi klinaca iz kraja koji je ono, tipa otpisani, koji idu da pale garažu, nego se radi zaista o obučenim ljudima koji su bili u određenim kampovima, koje su obučavali ljudi isto sa vojnim iskustvom. I to je moglo recimo da se vidi vrlo interesantno. Pre nekih manje od mesec dana u Francuskoj je bio incident kada je neka grupa organizovana vrlo vešto vojnički iz konvoja policijskog izvukla izvršioca nekih minornih krivičnih dela koji je, ako se ne varam, tunižanskog porekla. Sve je snimljeno sa onim bezbedonosnim kamerama jer se desilo na samom naplatnoj rampi, što je interesantno, ali vi kad pogledate način izvršenja, vidjet ćete da je to kao kada gledate demonstraciju, kada pravi SAJ, recimo, demonstraciju hapšenja nekih ljudi. Znači, što nam govori da je vrlo vešto isplanirana, uvežbana, profesionalna vojna ekipa sa vojnim iskustvom koja je odradila posao, tako da nije bilo stradao niko iz onih silnih autobusa i automobila koji su prolazili u drugim onim rampama, a radi se navodno o organizovanoj kriminalističkoj grupi koja je uvek povezana sa nekim terorizmom. Tako da to može da nam kaže da u samoj Francuskoj postoje dobro organizovane kriminalne i terorističke organizacije koje su sposobne i imaju sredstva i motivaciju da izvrše takav neki napad koji je vrlo, vrlo profesionalno vojni, efikasno se izvodi, što je moglo da se vidi. U Francuskoj su bili izbori pre par dana i te izbore obezbeđivalo je 30.000 policajaca. Šta to govori upravo u kontekstu terorističkih napada? Pa pazite, treba razumeti da Francuska ima komplikovan sistem policije. Oni imaju gradsku policiju koja zove policija, to je po gradovima kao što su Pariz, Lyon i slično, a po unutrašnjosti je žandarmerija kao policijska jedinica. Tako da oni imaju taj kombinovani sistem. To što ste rekli, to je samo u gradovima bio veliki broj ljudi, zato što se očekivalo da može doći do nekih incidenata do kojih naravno nije došlo. Ali šta je zanimljivo, i nakon prvog i nakon drugog kruga izbora došlo je do nekih koškanja i sukoba između ekstremno levičarskih organizacija sa policijom. Znači one koji nose one Antifa zastave, crveno-crne ili one sa crvenim komunističkim petokrakama i slično. Tako da te organizacije su očito ekstremistički i anti-establishment okrenute
prema državi, jer su odmah ušle u sukob sa policijom, iako je, reklo bi se, njihova politička grupacija dobila, ne znam, najveći broj glasova, najveći broj ljudi u parlamentu, ali pošto se radi o jednom konglomeratu različitih levičarskih organizacija, od anarhista, komunista, do uobičajenih socijalista, do ove neke socijaldemokratske grupacije, to je jedan, da kažemo, klasičan baš i bozluk, i mislim da mnogi koji su se obradovali pobedom, odnosno ne pobedom, nego ovom raspodelom, gde niko nije u suštini pobedio u ovim novim sada izborima, vrlo brzo će shvatiti da je to bila Pirova pobeda, koja je bila okrenuta samo protiv te desne orijentacije, za koju oni neki tvrde da je ekstremno desničarska. Ja mislim da je to odavno prošlo vreme, da je to jedna vrlo, vrlo jasna nacionalna opcija u Francuskoj koja se javlja, ali nisu dobili toliki broj glasova na osnovu neke ponuđenih rešenja, predloga, nego samo isključivo na širenju straha protiv desne opcije. Svi problemi će ostati, problemi sa migrantima se neće nestati samo zato što je ovaj podela u parlamentu, ekonomski problemi koji postoje na zapadu neće nestati, ta pogrešno vođena reforma penzionog sistema i dalje, i to nezadovoljstvo će opstati. Tako da, i građani su nezadovoljni. Zato je ova situacija, znači ovo je prvi put jedinstvena situacija u francuskom parlamentu da niko nije pobedio. Tako je, i da je vrlo teško sastaviti vladu. Pa neće se moći sastaviti vlast, jer ako saberete ovu matematiku, te neke, da kažemo, centrističke, socijaldemokratske i republikanske snage jedva da mogu, ako uopšte mogu da namikere, što se kaže, više od pola parlamenta, mislim da neće moći, i da će Francuska biti u jednom vrlo nezgodnom, istorijski nezgodnoj poziciji koja se nikad nije desila, jer nikada ovakvi rezultati izbora nisu bili. Nikad veća izlaznost nije bila. I nikad veća izlaznost, što govori o podeli u društvu. Društvo je jasno podeljeno na tri različite grupacije, s tim da Makronova grupacija svaki put ima drastično sve manje i manje. Znači, oni su izgubili, znači, prethodni izbori su bili skoro pre godinu dana, nešto malo više od pre godinu dana. On već tada nije imao većinu u parlamentu, ušao je u malu koaliciju, kockao se sa ovim izlaskom na izbore. Zašto je to uradio? Pa ne znam. Koji je konkretno motiv? Ali vi možete da pronikate? Pa nije, on je, njegov motiv, ono što neki analitičari obrazlažu, a to je da je on hteo, s obzirom da su bili evropski izbori, gde je ova desnica i desna opcija dobila drastično veći broj, što se kasnije preslikalo i u prvom krugu izbora u Francuskoj, on je verovatno imao ideju sad će da postoji škola mišljenja da na izbore, u evropske izbore, ne izlazi veliki broj glasača i da to nije reprezentativan oblik, nego desnica najviše insistira na tim evropskim izborima, jer to vidi kao platformu da izgura svoje priče. Međutim, ono što se pokazalo sa rezultatima izbora u Francuskoj, da to nije tačno. To je jednostavno, zaista, da li je manji ili veći broj ljudi izašao, to nije bitno. To je kao kad uradite anketu građana koji, recimo, radi Ipsos, oni ne pozovu u Srbiji milion građana pa kažu tačni rezultati, nego urade 1000, 2000 ili 5000 ljudi nazovu telefonom, i to je taj reprezentativni uzorak. Tako da je izlazak na evropske izbore bio reprezentativni uzorak raspoloženja javnog mnjenja, što se pokazalo kada su bili prvi izbori, i onda brže bolje se krenulo u to širenje straha da bi se dobio malo drugačiji rezultat izbora, ali ne drastično. Pazite, da li je bio raspored 32, 35, 37, 1, 2, 3 ili se poređali, i dalje su to po 30%, zato kažem, niko nije dobio izbore, i to nije ni predviđeno aranžmanom za Petu republiku, jer Peta republika kada je formirana, ona je uvek predviđala ta dva bloka. Znači, one uvek su ili socijalisti, ili su oni republikanci. Međutim, sa svim promenama i nezadovoljstvom stanovništva koji je krenuo nakon situacije u Grčkoj, kada je Siriza pobedila, krenuo je taj domino efekat nestanka onih stabilnih konvencionalnih političkih partija, koje su ta podela na konzervativce i socijaliste. U Grčkoj je iskočila ta Siriza koja je bila levičarska, jer su Grci takav narod, tamo neće proći neka ekstremna desnica, mada smo imali i rast one zlatne zore, i tamo se desio. Kasnije toga smo u Francuskoj imali kompletan nestanak i socijalista i republikanaca, da bi sada ta leva opcija sa socijalistima se vratila u jednom konglomeratu zajedno sa komunistima, sa anarhistima, antifom i raznim tim nekim manjinskim kombinacijama.
ali opet nisu došli ni do 30%, opet nisu ništa uradili realno gledano. Tako da, da to je neka promjena koju svi možemo da vidimo da se dešava u na evropskoj političkoj sceni, da je to budućnost, da su budućnost neke političke pokreti, političke koalicije radije nego jasni ideološki definisane grupacije. Ovo je izborna godina, preko 70 čini mi se izbornih procesa će se dogoditi do kraja godine, ali sve oči sveta gledaju u Ameriku, gledaju u Trumpa i Bajdena. Pre ove nesrećne debate koje su imali Trump i Bajden, još se nekako i govorilo o tome da Bajden ima veće šanse. Međutim, nakon te debate čak i Trump, čak i američki zvaničnici su iskazali nezadovoljstvo, čak i brigu za to kako bi Biden mogao da bude predsednik i uopšte da li će uspjeti da izgura tu kampanju. Očigledno je da je on bolestan. Da. Prosto to se vidi. I to se ne može sakriti. Mislim, dosta star. Tako je, to je potpuno normalno. Ja sad ne kritikujem ni njegovu starost, ni bolest. Ne radi se o tome, nego jednostavno, znate šta, uvijek ima vreme za penziju. Bravo, tako je. Ja, meni nije jasno odakle tolika težnja tim ljudima. Evo Nancy Pelosi, da uzmemo i ostalo, znači ona kad stoji tamo trese se, ja ne znam da li neko kaže. Ona je onaj drugi predsednik, da li je senata bio isto, koji isto tako uzme i izgubi se čovjek 3 minuta, pogled mu negde, ne znam se. Ali Ivane, onda ne možemo da kažemo da oni vode te zemlje, to je prosto nemoguće. Ljudi na tom nivou sada već godine starosti i sposobnost fizička, kognitivna, kako god, teško je zamisliti da Biden sada ima u rukama Ameriku. Pa teško je zamisliti. Jasno je da to radi njegova administracija, mnogo veći duboka država. Da, ajde. Ali je mnogo veći problem ako on zaista ima. Ali jel verujete da ima? Pa šta je tu problem? Sada, pošto ja bavim malo menadžmentom, ja znam da ako vi niste menadžer koji dobro vodi računa i osjeća puls svojeg sistema, a Sjedinjene Američke Države su jako veliki sistem, tako je. Vi onda dovodite u situaciju sebe da u određenim odeljenjima vaše firme ili čega određeni ljudi preuzimaju stvari u svoje ruke i vode stvari kako hoće, a vama šalju izveštaj koji vi volite da čujete. I onda tu nastaje problem. I to je to što ljudi neki će nazvati, neki će da ga zovu duboka država, neki će da ga prevedu kao duboko stanje, kako god da je, kako god da prevodimo. Neko će reći administracija. Tačno, da. Ali to je to što jeste. I tu je ono što zaista je glavni problem i tu je mnogi ljudi koji se bave malo nekim diplomatijom ili politikom ovde će da primete da ćete čuti te vrlo, da kažemo, disonantne tonove, drastično disonantne tonove kada pričate sa nekom ambasadom u Beogradu, a onda stupite u kontakt sa Ministarstvom spoljnih poslova te iste države zaduženim za Balkan, tamo gde odakle je ta država, i onda vidite da ovi što ste napravili dogovor ili razgovor u ambasadi, to nema veze sa zvaničnom politikom koja je definisana na nekom nivou, a onda kad se vidite sa državnikom ili predsjednikom ili premijerom te zemlje, vidite kompletno treću priču. I tu je onda vrlo teško ako se vi oslanjate na te tri priče kako da definišete neku spoljnu politiku svoje manje zemlje od koje, a zavisi vam budućnost ili ekonomski razvoj od te veće zemlje. Ajde da se udaljavamo od Bajdena i od Amerike. Ima tu par stvari koje bih želela da vas pitam. Kako Amerika i američki zvaničici očekuju da ceo svet, a i birači konkretno u Americi, poveruju to da je Bajden zdrav, da prosto mu ništa ne fali u ovom trenutku, čak i negiraju da ima demenciju, odnosno Parkinsonovu bolest, iako postoji izveštaj da je lekar koji je specijalizovan za tu bolest 8 puta u toku godine posećivao Belu kuću. Da. Kako da, mislim, ne razumem na osnovu čega oni misle da mi možemo u tu njihovu priču da poverujemo kad svojim očima gledamo Bajdena, a i slušamo ono što on govori. Pa to je sad moć marketinga i PR-a. A ima li tu mogućnosti za manipulisanje? Stvari su toliko jasne. Pa ima, pazite, ljudi, sve zavisi koliko ljude zanima da duboko sagledaju situaciju. Znači, imate ljude koji dođu samo kući, rade, uglavnom se fokusiraju na posao, pogledaju te vesti, to je sve što vide i oni ne ulaze dubiozno. Dobar deo načina života na zapadu jeste takav i tu se javlja ta manipulacija. Sad, kako oni manipulišu sa time, to ćete da primetite. Ako gledate kako sada CNN izveštava bilo šta o Bajdenu, stavit će statične fotografije. Da, da. Znači, da oni će da kreiraju taj filter. Mediji će se truditi da kreiraju filter,
PR i lobby kompanije će se truditi da ubeđuju medije da trebaju da sprovode taj filter. I onda sad vi ako vidite samo te statične fotografije, vi nećete moći da vidite čovjek izgubljen u svemiru. A ako vidite video, još ako imate vremena da pogledate celu debatu, bez obzira šta on priča, šta on govori, svi mi znamo da u Americi dobar deo političara imaju, čitaju sa onih ekrana, sa strane, da imaju gubicu uvu, da i njihovi savjetnici govore šta da kažu. Znači oni koriste tehnologiju do maksimuma. Nije to društvo kao naše gde političar želi da on izrazi svoje mišljenje, svoje osjećanje, svoje zapažanje sam bez da ima taj sa strane neki uticaj, ali u Americi se koriste ta tehnološka sredstva. Kako su se uopšte usudili da pošalju Bajdena u tu debatu? Pa to je dobro pitanje. To je ono što ja kažem, da cela ta demokratska, pa ne samo demokratska, cela ta je liberalna ponuda. Francuska nije ništa drugačije. Mm-hmm. Znači, vidjet ćete, ovi socijalisti, opet je to neki stariji čovek koji je, znači, čuvar statusa quo iz te generacije, a ovamo na desnici imate mladog, perspektivnog, novog čoveka koji priča novu priču. I tu je ono gde u liberalnim krugovima više nemaju ponudu, sem što su pokušali, ne znam, u Finskoj ili u tim skandinavskim zemljama, ali vi realno nemate ponudu novih, energičnih, mladih ljudi koji će da vam dođu sa starom pričom. Što govori da sami ljudi koji se bave politikom više ne veruju u te priče. Nemoguće da nema nikoga, Ivana. Pa ne, nema nikoga ko veruje. Pa nije, pa ne, Kamala Harris je opet... Ona je bila potencijalno tu pa da zameni Bajdena. Pa on je potencijalni zamenik i njoj odgovara ta pozicija jer ne mora previše da se eksponira. Nema ona toliko pozitivnih poena, ona više ima negativnih poena generalno. Da oni znaju da ona može da prođe, oni bi odavno nju izbacili. Ono što je problem, opet kažem, znači ako pogledate i druge kandidate za kongresmene, za senatore, vidjet ćete da se uglavnom radi o starijim ljudima, jer taj narativ koji se servira, to više nema prođu kod uobičajene generacije. Odavno se izgubio osjećaj, još negde od 2005. pa do 2010. se izgubio osjećaj da postoji razlika između, recimo, laburista i konzervativaca u Britaniji. Znači, jednostavno, narativ, priča, sve ono što se nudi, ekonomska rešenja, odnosi u društvu, sve to bilo isto sa nekim malim detaljima koji su krajnje nebitni. I onda su ljudi to sve uzeli da percipiraju kao jedno u suštini, a sa druge strane imate rast ovih novih, kako svi vole da ih zovu, populističkih stranki, ali u stvari nova priča. To je poenta priča. Poenta je da je to nova priča koja će u budućnosti biti u Evropi. Da li će biti za 5 ili 10 godine, nebitno je. Ali jednostavno momentalni liberalni svet sa sadašnjim ekonomskim sistemom zasnovanim na kreditnim zaduživanjem stanovništva i PDV-om. Znači državu finansiramo kroz PDV, ekonomiju finansiramo kroz kreditno zaduživanje stanovništva, to više nije nešto što pije vodu i ne dovodi do tog osjećaja da ste vi ekonomski situirana osoba sa nekih 45 godina starosti, nego ste i dalje osjećate da ste neko ko je opet u nekim dugovima, kod neke banke, za neki auto, za neki nameštaj, za neku kuću, za neki stan i možda tek sa 65 godina ako odete u penziju, tek ćete tada da izađete iz toga. Možda ako odete, da. Ako se granica samo pomera. Pa samo se pomera na zapadu, recimo u Australiji, ja već nemam, svi kažu si otišao ranu penziju preko, ne mogu, tamo se ide sa 65 godina, ne postoji prevremena penzija. I Francuzi su tražili da se smanje. Sve još je povećano, na 67 već oni pričaju tamo. Tako da je tu je nešto što uvodi to nezadovoljstvo i ne vidi se rešenje u postojećem sistemu, dok ovi nove stranke, one nude neke nove priče, nove razgovore. A svi smo vrlo skeptični prema novom. Pa svi smo skeptični, stariji, više su starije generacije skeptične i zato imate tu podelu. Entuzijastično ulaze u promene, ali evo, stariji su skeptični. Ako pogledate, već je sad dostupno na YouTube, mogu da se nađe kako je vođena kampanja u Francuskoj za ove evropske izbore, vidjet ćete da su to mladi ljudi sa nekih 20 godina, da tamo ono što je kod nas se smatra arhaičnim marketingom u Francuskoj, ne, tamo ti ljudi su lepili plakate, dele brošure,
organizuju neke skupove po selima gde pozovu ljude, pa se onda tribine, kako se to zove. Tribine, znači, sve ono što neki ljudi hoće mene ovde da ubede da to više nije, da je to prošlost, da je to marketing iz 90-ih, evo u Francuskoj se sada pokazalo to marketing od vrata do vrata. To je ono da, što pa, pravi. Dobro, to i mi nekako upražnjamo. Pa ne, jer ako pogledate našu opoziciju, vidjet ćete, njima je važnije da budu na RTS-u, ne znam koliko minuta. I na Twitteru. I na Twitteru, da. To je njima najbitnije, a da pokucaju na vrata, pa ne, u nekom selu, pa nemam što i sad isprati cipele, to nemam što tako. Slažem se, po pitanju opozicije, mnogo im toga imam zameriti iz prostog razloga što nisu angažovani, a premda je jako dobro da opozicija postoji kao korak u vlasti, svuda, kao neko svako doba. Koji treba da ima ove ideje koje može da ponudi, no dobro, nećemo o opoziciji, nego ćemo o aktuelnim temama. Ono što je sada aktuelno jeste NATO summit koji se obeležao i podudara sa obeležavanjem 75. godišnjice od osnivanja NATO-a. Biće zanimljivo, znate li iz kojih razloga, koje će teme biti obrađene? Pa ne, ja moram da priznam, ja sam sve više pristalica da Srbija treba da ima drugačiji možda model neutralnosti radije nego da razmišljamo o NATO paktu. Ali oni su i pozdravili našu neutralnost. Pa jeste, i mislim da su i oni postali svesni da je to realnost i da je bolje raditi sa Srbijom na tome kako da se poveća bilateralna vojno-vojno saradnja Srbije i drugih zemalja, nego da se insistira na nečemu što zaista nema budućnosti. Da. Ali ono što može biti, bit će izabran novi generalni sekretar NATO pakta, mislim, on je već izabran, ali bit će tu sad, to je bivši holandski premijer. Jens Stoltenberg je odlazeći. Da, on je odlazeći, dolazi novi, bit će tu promocija novog generalnog sekretara, bit će razgovora o tome ko će biti zamenik generalnog sekretara, razne zemlje će pokušati da proguraju razne ideje, ali na kraju je izbor, sam generalni sekretar je onaj koji bira svog zamenika, nema, ne odlučuje NATO pakt o tome, on je NATO pakt odlučuje o izboru generalnog sekretara. Da. Tako da to je već odlučeno, to ćemo znati. Biće nekih odluka vezanih, no uobičajeno, znači uvek će oni da opletu Zapadni Balkan zbog, kako oni zovu, malignog ruskog uticaja, donosi tu neke odluke. To je najavljeno. Pa, najavljeno je i ono što juče, ja mislim, je Tanjuk dao intervju ili kad je već bilo, ili jutro sam video sa O'Brienom, ta najava o povećanju kontingenta KFOR-a je ono što će biti aktuelno, kako će to izgledati, i najava o povećanju snaga, rezervnih snaga za Eurofor u Bosni i Hercegovini, to je nešto što će biti. Ali je najavljeno i to da će se razmatrati kako vojno pomoći Ukrajini, i baš pre toga, dan pred održavanje samita, Rusija je pojačala svoje napade na Ukrajinu. Je li ovo taktički urađeno? Mnogi smatraju da jeste, da je to poruka NATO-u zapravo. Pa taktički je urađeno zato što NATO je sam rekao da nisu ispunili svoje obećanje data u Ukrajini. I tu je ono gde je Zapad zaista ne fair prema Ukrajini. Ako su već obećali i ako su rekli da će da stanu i kako su. Sve one rečenice krupne koje su govorili, kako vreme prolazi, to već ostaju samo mrtva slova na papiru i rečenice izgovorene na nekom samitu, a ni blizu ta pomoć koja se odvoji ne stigne do samih Ukrajinaca, a ne bude uništena od Rusa, pa da kažemo, Rusi su sprečili, nego jednostavno nisu ispunili obećanje. I tu nam onda govori koliko relacija sa tom ekonomijom koja stoji iza NATO pakta je nešto što je riskantno, jer očito je ne može da se proizvede, ne može logistički da se dovede da bi se ispunilo. Da. I to je nešto što je Zapad ušao u svoju samu zamku tvrdeći da svi treba da smanje vojske, neće biti velikih ratova, niko ne treba da ima tenkove, ne treba nam guseničari, ne treba nam ovo, ne treba nam ono. Na kraju se ispostavi da to zaista treba i došlo se u situaciju. Mislim da je u Slovačkoj, je slovački državni tužilac je podneo istražni zahtev protiv bivšeg ministra odbrane Slovačke zato što su dali avione Ukrajini i samim tim, a nisu kupili nove, i samim tim doveli Slovačku u situaciju da nema vazduhoplovstva. Da. I to se desilo ne samo sa vazduhoplovstvom. Mnoge zemlje su dale tenkove, dale su oklopnjake, dale su svašta nešto, a ispostavilo se da proizvodni sistem, kapaciteti i logistika zapadnih zemalja koje su trebali da proizvedu sredstva koja treba sad da zamene te tenkove, oklopnjake i ostalo, nisu stigli u te zemlje. I šta sa te zemlje? Sad te zemlje su u velikoj panici. Svi su u velikoj panici. Tačno. Tu je problem NATO pakta i verovatno će to nešto oni pokušati da o tome pričaju,
ali bojim se da su ovi savremeni političari jako dobri da naprave summit, da se fotografišu i slikaju i odu. I odu. To, toga se svi bojimo, a bojim se da se to i dešava zapravo, pa možda čak i sasvim očigledno. Rusija ne negira da je jače udarila na, na Ukrajinu, ali negira da je Rusija pogodila svojim raketama dečju bolnicu u Ukrajini, već da se desilo da je protivvazdušna raketa Ukrajine pala na bolnicu i da se tako dogodila ta eksplozija. Naravno, Zelenski to opovrgava i traži konkretnu pomoć od NATO-a. Kako se ovde ratuje zapravo? Da li mi uopšte možda sada doživljavamo rat na pravi način kada imamo i društvene mreže, kada imamo snimke necenzurisane sa lica mesta, da zapravo ratovanje podrazumeva i žrtvovanje, i propagandu, i razne načine manipulisanja. Da, mi smo to kod nas 99. ostavili, ta bile su rana faza interneta i tada smo videli već drugačije koliko su informacije, protok informacija bio mnogo veći nego samo nekoliko godina pre toga dok je trajao građanski rat u Bosni i Hercegovini. Znači, taj filter medija se izgubio, a naročito sada to što ste rekli sa društvenim mrežama. U realnom vremenu imamo dokaze o tome šta se Twitter, dogodilo. Twitter, šta god, znači svi to prenose i to što ste rekli u realnom vremenu, taj kako ga oni zovu društveni mediji jeste, da, ali ga oni zovu društveno novinarstvo. Znači, sve to dobilo i novi naziv gde neka osoba sa svojim telefonom. Svi smo reporteri. Svi smo reporteri, da rat uživo i ostalo. Tako da to je to. To je to. To je novi način ratovanja i to samim tim drastično utiče i na moral, borbeni moral i na moral stanovništva, kako da prođe kroz sve to. I manipulacija sa svim tim snimcima, gde puno toga prvi put vodimo u životu. Mnogi ljudi misle da je snimljen u studiju, mnogi ljudi neke stvari koje jesu snimljene u nekim filmovima se puste, pa ljudi misle da je realno, zato što su naučili smo na te slike i te vizualne predstave. Mislimo da su stvarne, nisu. Neke televizije puste iz neke igrice kao uništavanje tenkova. Sve se može osmisliti na i ljudi stvarno misle da je stvarno. Naravno. Neki ljudi kada vide, stvarno su neke grafike realno urađene. Mislim, kad pogledate igrice, nekad ja 3D animacije. Moji klijenci igraju, ja mislim se, čak je li ovo igrica ili ovo film ili šta je. Tako da zaista, nekada to zaista tako izgleda. Ali tu je onaj izazov i tu se javlja i ta medijska propagandna manipulacija koju jedna, druga, treća strana koriste da za svoje ciljeve, da bi ostvarili što žele. I tu je ono što zaista svi mi koji smo posmatrači i primamo informacije i želimo da znamo šta se dešava, moramo malo da budemo i selektivni šta gledamo, šta slušamo, da proverimo 2-3 puta, da ne reagujemo odmah čim negde pala neka bomba i nešto izginulo, onda malo razmislimo pa vidimo da je to možda snimak od pre 2 godine. Zaista vrlo teško je nekada reći. Ali mi u turbulentnom vremenu, u vremenu koje nemamo zapravo, gde smo, pažnja nam je vrlo fokusirana na stvari koje su nam jako bitne u toku dana, mi više ne živimo za neku budućnost. Mi živimo samo da preživimo ovaj dan. Instant, dakle, tako je, ophrvani smo obavezama, vreme nekako leti. U tom takvom životu lako je plasirati pogrešnu informaciju, lako je manipulisati. I na to se i računa. Zato se tako i plasiraju, upravo to što ste rekli. Znači, sve je to tačno i onda, ako želimo da manipulišemo, to je ono, vraćamo se na onaj moj odgovor o Bajdenu i manipulacija sa slikama, statične slike u odnosu na video slike da bismo manipulisali sa ljudima i odgovor i vama na to zašto neki ljudi veruju i kažu pa ne, on je okej, predsednik, vidi šta je rekao i onda čita se nešto. Još uvek ima onoga, pa bilo na televiziji. Da, istina, bilo na televiziji, znači čovjek, predsednik 100% rešit će problem. Zaista ima taj deo populacije koji tako razmišlja, koji ne želi da ulazi dubiozno, nego samo vidi i se kaže ono, popcorn, kako se zove, kokice vesti, kako se to zove na zapadu, koristi se ta fraza i sa tim kokicama vesti vi samo uzmete i idete dalje, nemate vremena da to sažvaćete. Za razliku od onih ljudi koji zaista žele da analiziraju, da razumeju i ili imaju potrebu za tako nečim ili poziv, onda oni zaista uoče te anomalije i onda se tu javlja taj šta vidimo u medijima, šta mi percipiramo, a šta je u stvari stvarnost, to je ono, bude u suštini nešto sasvim treće. Zelenski je prošle godine očekivao na samitu NATO-a da će dobiti zeleno svetlo za pridruživanje alijansi. Nije.
ove godine će li uopšte biti razmatrano? Ne, mislim da to nije agenda. Prvo, ovo je odlazeća administracija u Sjemičkih država ili pred izborima administracija, gde je to previše riskantan potez nekoliko meseci pred izbore da doneste takvu bitnu odluku, pod jedan. A kako se zove, veliki rizik ako vi primite Ukrajinu, i to su mnoge zemlje koje su protiv rekle, da šta ćemo mi da radimo sa onim, napad na jednog je napad na sve. Mislim, naravno, oni su zemlja koja ratuje. Sad, da li to automatski znači mi njih primamo i ulazimo u rat, sa ne znam, ne razumem, ili se pravimo da oni nisu napadnuti i onda, tako da je vrlo komplikovana situacija. Ja ne očekujem da će Ukrajina u ovom momentu biti primljena. I ako ima pomoć NATO i Zapada? Pa pomoć će da stiže. Mislim, pomoć nije članstvo. Ali postoji odluka NATO-a da Ukrajina treba da bude u budućnosti članica i da ona bude njeno članstvo razmatrano po ubrzanom principu, ne kao ono, imaju dva koraka, ne kao jedan korak. I mislim da se na tome radi, da se oni integrišu, da oni postaju deo sistema, napravljeni su i ti određeni komiteti, NATO, Ukrajina i tako dalje i tako bliže. Oni su deo, može da se vidi i na društvenim mrežama, deo američke komande, logističkog sistema u Evropi i puno toga. Tako da oni su tu, ali nisu zvanično postali članica NATO pakta, jer to onda zahteva određene formalno-pravne obaveze drugih članica NATO pakta na koje oni nisu. Planira se izgradnja jednog koordinacionog centra u Nemačkoj koji će se baviti obučavanjem ukrajinske vojske. Da, zato što se momentalno radi malo dalje, više se radi u Britaniji, radi se nije nešto i na Kosovu radi u Hrvatskoj, po tim obronima se radilo. Međutim, pokazalo se da vi morate celu logistiku da pokrenete sada te sve vojnike koje obučite, da pošaljete skroz do Ukrajine, tako da je lakše sve to uraditi u Nemačkoj, da se tu bude taj centralni deo obuke, da bi oni mogli kasnije da se otpreme, što bi se reklo, pošalju u samu Ukrajinu kada ih obučite. Ima i taj sistem obuke u Rumuniji za vazduhoplovstvo koji postoji za te čuvene F-16, mada se jedan deo obuke radi i u Španiji, radi se u Francuskoj, na drugim mestima, ali sve su to vrlo kompleksni vojni sistemi koji zahtevaju mnogo duži period obuke pilota, tehničara i svega onoga što je potrebno za takav jedan vazduhoplov da bi to moglo tako brzo. Nije drugi svetski rat pa da brzaka obučite pilota. Da. Nekako će se na samitu NATO-a razmatrati i koliki su zapravo interesi zajednički između Rusije i Kine. To je sve interesantno. Severne Koreje, naravno. Da, mislim da sam pročitao neku vest da momentalno su neke vojne vežbe Belorusije i Kine u samoj Belorusiji. To je interesantno i Poljaci su nešto digli alarm. Tako da, mislim da... Poljaci su, čini mi se, podizali avione dva puta u toku jednog dana. Tako da, mislim da je to sad te medijski filter kontroliše te informacije koliko brzo dolaze do nas. Ali sa svim, kad vidite, ono, matematički kad računate to kako se povećava, mislim da je vrlo, vrlo jasno koliko dolazi do sve veće vojne koordinacije tih nekih zemalja na istoku u odnosu na NATO pakt. Kina ima vrlo jasan interes zašto to radi u Belorusiji, zato što NATO pakt hoće da otvori kancelariju recimo u Japanu ili Južnoj Koreji. Pa dobro, ako ste vi u Japanu i Južnoj Koreji, onda mi imamo vojne vežbe u Belorusiji. I tu je ta neka opasnost eskalacije koja može da se dogodi, koja sve više polako tinja i koja nema neku silaznu putanju, nego sve više na svaki put. A kako vam deluje, hoće li eskalirati? Pa ja sad ne bih da budem ptica zloslutnica, ali za sad kako ide, matematička jednačina je vrlo jasna da može da dođe do te eskalacije. Gde tačno? Gde tačno sad to treba vidjeti? Kažu na tlu Evrope, naravno. Kristalna kugla. Pa dobro, već je počelo na tlu Evrope. Pa da, ali da će se tu i nastaviti. Ali mislim, ne, mislim da kao i u Drugom svetskom ratu, da glavna eskalacija je bila na Pacifiku. Da kad bude došlo do te pacifičke eskalacije, onda će doći do glavne eskalacije. Evropa je već počela. Ukrajina je u Evropi, to traje. Imamo Bliski istok. Situacija u Turskoj je ekonomski vrlo loša zbog svega toga. Imamo, na Kavkazu smo imali vrlo nestabilno, srećom kratko je trajalo, ali Kavkaz je isto loše, ako ništa, imamo ove
terorističke napade s vremena na vreme, znači Kavkaz nije dobar, vi možete vrlo jasnu liniju da povučete sa te strane, ali ako dođe do eskalacije sa Hezbollahom između Izraela i Libana, realno gledano, u Iranu su završeni izbori, nije nemoguće, sve više se priča o tome. To je problem da sam premijer Netanjahu sve više priča o ratu sa Hezbollahom. Znači, vrlo jasno u kom pravcu ide i ove eskalacije su tu i sve što je potrebno je ta neka eskalacija u Južno-Kineskom moru. Što se dešava, evo, opet je neki brod između Filipina i Kine. Sve više vojnih baza Amerikanci otvaraju na Filipinima, Australija učestvuje u tome, svašta se tu dešava. I to je onaj kritični moment koji može da bude nezgodan okidač, jer će to onda uvesti Kinu otvorenu u celu priču i onda već imamo ozbiljnu situaciju. Mada je dovoljno komplikovana i ozbiljna i sada, ali ono ima tračak nade da ne dođe do toga. Ali... A ko ratuje ovde? Ideologija ili novac? Odnosno ekonomija, odnosno... Ja ne verujem da je ideologija, mislim. Neko će kaže ideologija, ja mislim da je više nerešeno pitanje koje je počelo 2008. sa tom globalnom svetskom ekonomskom krizom. Dakle, novac? Novac. Novac je vrlo jasan jer je velika količina novca je tada obrisana sa tržišta, što znači da je veliki broj ljudi izgubio neki novac. To nije bio neki balon koji je sedeo negde i ispumpao se, nego to je bio nečiji balon koji se ispumpao. I mi sada ne znamo da li u svom tom novcu koji je nestao sa tržišta u tim velikim korporacijama u koje su investirale i države, se ispumpao dobra količina novca Rusije, afričkih zemalja, Kine, to mi sad ne znamo, trebalo bi ekonomski analitičari da čujem nekog od njih ako je radio tu analizu da to tačno znamo. I onda tu može da bude to nezadovoljstvo, gde je onaj novac koji smo mi investirali, koji ste nam rekli da je bezbedan, da se nalazi u vašim bankama, koje su stabilne finansijske institucije i koje su nestale sa scene. Imali smo nestanak sa scene opet nedavno onih banaka u Kaliforniji. Znači i dalje se taj domino efekat dešava s vremena na vreme. U Švajcarskoj, USB banka pre dve godine, kada je počeo rat sukob u Ukrajini, vi u jednoj Švajcarskoj vam nestane jedna finansijska institucija koja ima 150 godina, vi ne možete da se pravite da se ništa nije desilo. I to je neki novac, nečiji novac koji je nestao, a to su obično državni novci, što bi se reklo, jer toliko količinu novca uglavnom će države da imaju, se radi o milijardama, trilionima dolara. I tu leži problem za celu ovu situaciju i bojim se da je to nešto što je neizlečivo, da se radi o nekoj ideologiji, borba dve ideologije, to je okej, ali vi to ne možete da vidite, sem da kažete ono što na zapadu će reći Putin, pa on želi da obnovi, ne znam, veliku rusku imperiju, ali to nije ideologija, to je neka ruska stvar, to nije ništa što je opasno za Mozambik, recimo, ili Tanzaniju. A s druge strane, interesantno kretanje koje svi malo zaborave, imali smo situaciju da je došlo do pučeva država u Francuskoj i sada dolazi do kreiranja konfederacije. Evo, pre neki dan su tri države formirale konfederaciju. Znači, imamo kompletno novi raspored i umnožavanje država na afričkom kontinentu, o kome se prećuti ili možda vidite onako kao malu vest koja ide dole, ali je to nešto novo. I sad, zašto do toga dolazi? Ekonomski je razlog, naravno. Te zemlje napuštaju onu ekonomsku zajednicu Zapadne Afrike i formiraju svoju konfederaciju, što je vrlo interesantno i zanimljivo, što znači da će one formirati možda neku svoju federaciju ili neku svoju, ne znam, valutu ili nešto sasvim drugo. I tu leži odgovor na vaše pitanje, da li je ekonomski. Mislim da je kao i pre Prvi svetski rat isto nije bilo ništa po pitanju ideologije, nego bilo vrlo ekonomski raspored kolonijalnih sila. Mislim da je ovo sada neka preraspodela postkolonijalnog sveta koji je konačno zatvoren i sad dolazi do tih turbulencija da bi se videlo kako će sve to da funkcioniše. Pa li to dobar pravac? Pa ne znam, ali problem čovečanstva je da takvi pravci podrazumevaju ratove. Znači, naše, nažalost, ljudska rasa je takva kakva je i kad god su dolazilo do tih premeštanja u svetu, dolazilo je do tih sukoba i ratova i onda možda kažemo da nije dobar, ali pitanje je šta je ono sledeće posle toga što će se desiti. Krajnji ishod ćemo vidjeti, nadamo se, nekom boljeskom. 50 godina mira, nekog opšteg ili
opet paljenja vatri s vremena na vreme u nekim zemljama. Pominje se da bi Donald Trump, ukoliko bi došao na vlast u Americi, odmah zaustavio rat u Ukrajini i reformisao NATO alijansu. Da. Pa taj, neću kažem strah, ali ta ideja postoji. I mislim da sam ja čuo neke od tih ideja kada sam išao na te neke online webinare, slične stvari u organizaciji nekih američkih think tankova, čisto da razumem šta se dešava. I tu je negde već pre nekih 7-8 meseci su krenule te priče, kako su govorili u to vreme, ako Trump, rekli su, postoji velika verovatnoća da Trump bude kandidat republikanske stranke i ako bude bio kandidat, postoji velika verovatnoća da dobije izbore. Znači, sad smo već 6 meseci kasnije, on je kandidat vrlo blizu da dobije izbore. I zbog toga je u to vreme se debatovalo šta treba uraditi u slučaju toga nečega i zato viđamo ove razne panične poteze, puno nekih izbora koji nisu bili planirani, koji su vanredni, gde neki ljudi zauzimaju neke pozicije na vreme pre tih izbora, da se donose odluke vezane i za Ukrajinu i za Zapadni Balkan i one rezolucije o Srebrenici i ovo je ono panično neka žurba da se neke stvari izguraju do novembra meseca, kada realno postoji šansa da pobedi novi kandidat, predsednik Trump, i tu onda posle će doći do promene administracije, do promene neke strategije. Kaže do se da ukoliko bi Donald Trump došao na vlast, ne bi primio Ukrajinu u NATO, samim tim to bi umirilo Putina, ali bi Krim trebao da pripadne Rusiji. Pazite, Trump nije klasičan političar i Trump će uvek da razmišlja kao biznismen. Da. Tako da to što ste vi meni rekli liči na razmišljanje jednog biznismena koji razume da negde moraš, ne možeš držiš monopol na celu teritoriju, nego moraš malo da pustiš i konkurenciju malo da uđe na tržište, a da s druge strane ti garantuješ da neće doći do direktne konkurencije između glavnih konkurenata. Tako da to meni tako zvuči, to je nešto realno što mogu da poverujem da će Trump tako da razmišlja, realno gledano. Da li će se to desiti, vidjet ćemo. Pitanje je da li Rusija želi takvu kalkulaciju ili Rusija ima neku drugu kalkulaciju, pošto s druge strane opet nemamo klasičnog političara, nego imamo bivšeg agenta KGB-a koji isto ne razmišlja kao klasičan političar. On je i poručio da bilo da dođe Trump ponovo, bilo da ostane Biden, odnosno se neće menjati. Pa zato kažem, da. Znači nemamo dva klasična političara u toj stolici, nego imamo bivšeg agenta i imamo bivšeg biznismena. I to je kompletno drugačija dinamika. Svako ko pokušava kao političar da kalkuliše, napraviće pogrešnu kalkulaciju i neće razumeti šta to pokušava da radi američki predsednik i onda će izazvati rizik. Tako da, zaista je, živimo u prelomno vreme. To je cijela moja poruka koju hoću da pošaljem. Znači, neuobičajene stvari se dešavaju. Prvi put u istoriji imali smo u Americi da je smenjen predsednik kongresa, da dugo nije izabran, da najstariji kandidati, da u Francuskoj imamo ovu situaciju na izborima koju u istoriji se nikada nije desila, da svašta nešto prvi put u istoriji se dešava, što nam govori da je ovo zaista veliko neko prekretno istorijsko vreme koje sada definiše onako kako će biti budućnost u narednih 20-30 godina. Neki analitičari smatraju da bi ovo sve trebalo da se okonča 2030. godine. Pa narednih 5 godina će biti prelomne, da, definitivno, jer to će biti taj jasan mandat ili poslednji mandat ovog sadašnjeg predsednika ili poslednji mandat prethodnog, jel da, predsednika, ali generalno je, kako god daje, to je onaj mandat kada bilo koji američki predsednik zatvara svoju politiku. Imaćemo da predsednik Macron, to je isto njegov poslednji mandat, znači puno tih predsednika bitnih imaju poslednji mandat, no i kod nas, naš predsednik po Ustavu ima poslednji mandat, tako da će puno toga da se definiše u tih narednih 5 godina, to hoću da kažem, sa tim nekim politikama koje će dati tu neku crtu za dalji put. I na kraju, kako mi stojimo u svim ovim svetskim tokovima i dešavanjima? Pa mi za sad se dobro držimo, ja kažem, i treba da nastavimo. Znači, najopasnije za našu generaciju je da napravi greške prethodnih generacija, a to je da se mi mešamo kao miševi tamo gde se biju slonovi, realno gledano. Trebamo da budemo svesni da smo mi zemlja sa vrlo karakterističnim geografskim položajem, da nam to definiše i određeno okruženje, i to okruženje kakvo je, mi moramo u odnosu na njega da se postavljamo,
a ne sa njim da se svađamo i da možda trebamo da budemo strpljivi u ovoj generaciji i da prepustimo nekim drugim generacijama da završe neku započetu priču, a ne mi sve da žurimo da završimo u čitankama, nema potrebe. Mi smo kao generacija imali dovoljno turbulentno odrastanje sa raspadom Jugoslavije i sve ovo što se dešava. Da malo si brišu iz udžbenika. Pa da, malo se sad to dešava. Tačno, tako da upravo iz tog razloga trebamo malo da stanemo na loptu, da dobro vidimo šta se dešava oko nas i da vidimo da li mi možemo konačno mi da budemo jednom Švajcarska u tom nekom odnosu snaga, a ne da žurimo da mi budemo oni koji će da pobede nekog velikog, jer nećemo ga mi pobediti, samo ćemo biti jedna žrtva velika. Prethodne generacije nisu to razumele kada je bio prvi i drugi svetski rat i zaista smo prošli kroz vrlo velike žrtve. Mislim da nam to ne treba, da mi ipak trebamo da malo pametnije. Mislim da i svet pozdravlja tu našu neutralnost. Pa slažem se sa vama, jer ono što ja čujem u diplomatskim krugovima, to je u velikih zemalja, to je ono što se svi slažu i da i mi trebamo oko toga da se složimo i samo da vidimo koji je to najbolji model koji će da smanji rizike, ja to tako zovem, jer mi momentalno moramo da razmišljamo o smanjenju rizika radije nego da li ćemo nešto da dobijemo sa nečime. Dovoljno smo dobili, sad moramo da vidimo da ne izgubimo to što smo dobili. Lepo. Hvala vam, Ivane, što ste bili gost podcasta. Mislim da je važno, govorili ste nam o važnim temama, globalnim dešavanjima, neprijatnim, ali se nadamo da će se i to u nekom trenutku rešiti na dobro svih nas. Hvala vam na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Takođe. Eto, govorili smo o globalnim dešavanjima koje se naravno dešavaju planetarno i itekako utiču na nas i nadamo se boljim danima, kao što sam rekla, iako su oni možda tamo daleko. Sa nama je bio gospodin Ivan Miletić, stručnjak za odbranu i bezbednost. Ja sam Dragana Lilić i zahvaljujem vam se na pažnji.